Vi imate prostor i za roditelje i za decu i možda ovo neće biti prostor u kome će se organizovati samo dečiji rođendani, već će to moći da funkcioniše i tako da roditelji dovedu svoju decu i provedu neko vreme ovde, nezavisno od neke organizacije, je li tako? Tako je. Kao majka dvoje dece, meni je prevashodno bio cilj da napravim igronicu koja će u potpunosti zadovoljavati potrebe roditelja. I htjela sam da ne ta tri sata kad roditelji slave rođendan, nekako drugi brinu o toj deci, da oni mogu u potpunosti da se posvete svojim gostima. I s tom namjerom je deo za roditelje odvojen od dela za decu. Kada ste krenuli sa radom, niste nedavno, postojite već koje vreme? Igronica Šapica postoji već ove treće godine kako radimo. U početku je bila samo igronica za mlađu decu, ali smo došli na ideju da napravimo igronicu za decu školskog uzrasta, pa iz te ideje je nastala igronica Bumerang. E sada da čujemo konkretno o Bumerangu. Šta je tu novo i eto na koji način deca starija mogu da se zabave? U Bumerangu, to je igronica koja je pretežno namenjena starijoj deci. Tu imamo Sony uređaje, imamo Sony futbal, kompjutere, karaoke, pikado, nešto što je toj deci starijeg uzrasta, pre svega školskoj deci, zanimljivo. Igronica Šapica, večeras je tematsko veče. I bit će ih još, pretpostavljam. Ovo je humanitarno veče i tu je akcenat na tome što mi ovom akcijom sakupljamo novac za potrebe logopeda u dečijem dispanzeru. Imamo cilj da sakupimo dovoljno sredstva za kupovinu štambača. To je tematsko veče, maskembal je sa humanitarnim karakterom. Ovo je drugi maskembal, prošle godine smo imali humanitarni maskembal gde smo pomagali našoj sugrađanki, a ove večeri je to namenjeno dečijem dispanzeru.